Ostalo je još da vidimo momka koji je pobedio u prošloj emisiji, 77. godište, muzičar, voli da peva, ali izgleda da isto tako dobro glumi. Momak koji dolazi iz Leskovca, Dejan Tasić. Dobro večer, sada se pozdraviš, ljudi. Evo, živo. Da. Evo, direktno iz Stajkovce. Kako je? Drago mi je. Ape, publiko, hvala što ste došli u liki broj. Od nekada ne. Jel te bolite da date podršku, meni je stvarno krivo što ne mogu ja da nodje Đoša. Ali nema ve... Samo moment. Vika neki. Alo! Đošo! U kuć se lampe! Kude si osrp? Kude? Pa tu su publika došla, tu je žiri. I ona je tuj. Jošo, ne se hvate za nju. Ti znaš koji će tu tepa? To ono što su ga kidnapovali. Viš kako znaš? Jošo, spavaj sam u času u hotel, cel noć sam te čekaj. Da mi je vlaga ušla u duple, mogli su kompri da mi ikter. Čuješ me? Zajevi tu i Dudu. Napalija sam se na nju ko dabar na kubik drva. Ajde, ovo koji si dente?